Igraj fudbal, budi srećan. Nastavak priče o projektu Dečije fudbalske asocijacije Srbije, kojom Srbin iz Austrije Milovan Mića Pantić osvaja Evropu. Sljedeći prilog u emisiji je širenje opšte popularne akcije u Srbiji Igraj fudbal, budi srećan, odnosno Iskorak u Evropu. Kako se akcija Igraj fudbal, budi srećan proširila na Austriju, zahvaljujući našem čoveku Milovanu Pantiću, koji je ovu akciju do savršenstva razradio u Evropi. Dečija fudbalska asocijacija posle prošlogodišnjih organizovanih kampova u Republici Srpskoj i Austrijskom Aksamsu, odmah po novogodišnjim praznicima, upriličila je još jedan internacionalni fudbalski kamp u Kemeru na Antalijskoj rivijeri u Turskoj. A sada da čujemo i osvrt rukovodioca stručno-pedagoškog rada kampa. Na predivnim terenima u Antaliji u okviru mini-maxi kampa radili smo dakle sa jednom grupom igrača elementarnu tehniku. Sa drugom grupom igrača radili smo uvežbavanje elemenata tehnike. Posle toga smo pokušali da te elemente koje smo znači sa ovom prvom grupom obučavali, a sa ovom drugom uvežbavali jer su imali izvesno znanje iz ove oblasti, pokušali smo to dakle da primenimo u igri. Isto tako pokušali smo dakle i neke taktičke kombinacije koje smo takođe primenjivali u igri da bi deca shvatila kako otprilike izgleda primjena taktičkih rešenja i ideja u igri u ovom uzrastu u kome se oni sada nalaze. U okviru motoričkih radnji radili smo koordinaciju, insistirali smo posebno na fleksibilnosti, na gibkosti i na ostalim elementima. Pokušali smo i neke elemente brzinskih svojstava da radimo, naravno kratak je vremenski period, kao i neke elemente snage. A u završnici ovoga kampa bavili smo se dakle psihološko-voljnim faktorom, tom vrstom pripreme naših mladih fudbalera i razume se vaspitno-obrazovnim radom koji takođe mora da bude sastavni deo igre kao celovite fudbalske veštine u koju su deca zaljubljena, a i ovdje su to demonstrirali. Ja sam Dominik Pandurević, 17 godina imam i igram za Union Innsbruck. I lijepo mi se sviđao ovdje, super hotel, sve ima tamo kao mali grad. I na terenu smo isto dobro trenirali, dobar trener, pokazao nam par vježbe što nismo znali. Ja sam Stefan Milenković, igram Union Innsbruck, imam 20 godine. Ocena je petica ovdje, veoma super, lepo je ovdje. Imali smo zadovoljstvo da sretnemo i trenera Nebojšu Ličanina, koji je ovdje koristio odmor za praćenje rada interesantnih klubova inostranih. Video je i neke naše treninge, pa i utakmice, pa je ovo bi prilika da prenesemo i njegovo stručno mišljenje. Veoma su me iznenadili dečaci, lepo su, gledao sam baš utakmicu tu koji su odigrali sa jednom turskom ekipom, čini mi se, dečaka. I veoma su lepo igrali, iako su tu, iako nije to homogena grupa, znači deca koliko sam čuo to su iz različitih ekipa. I zatim gledao sam i sa Fljamurtarijem, sa prvoligaškom ekipom, sa rezervnim igrači, rezervnim timom i sasvim korektno i sasvim dobro su pojedinci veoma dobro odigrali. Igrali su 0-0 koliko ja znam. Eto. To je to, samo neka nastave i trebalo bi zaista ovi ljudi koji rade ovdje im pomažu i edukuju se, tako da treba samo da nastave, da posećuju kampove, da vredno treniraju u svojim klubovima i pred njim je njima nekolicinom sigurno možda se i smeši lepa karijera. Ja sam Stefan Patić, imam 16 godina, igram za IAC u Austriji. Došli smo ovdje u Antaliju na kampu. Naučio sam mnogo što šta i dopada mi se mnogo ovdje. Hotel je super, fudbalski tereni. Nadam se na drugom kampu da će biti bolje. Also Stimo hat ganz gut gespielt, finde ich, für die zwei Spieler. Und Sieg und Unentschieden, ganz gut. Und nein, ich könnte noch viel mehr lernen, viel besser spielen. Ja sam Ružman Daniela.
Ja sam Ružman Slavko, mi smo roditelji od Davida Ružmana. Dolazimo iz Austrije i sviđa nam se ovdje u Antaliji, prelepo je, tereni su super, hoteli je izvanredan, klinci su super igrali, dosta su toga naučili što smo i mi isto primetili, tehniku i igranje, malo više razmišljanja u celoj toj igri i mi smo stvarno oduševljeni sve ovo što je se izdešavalo ovih par dana. Igrali su dve utakmice, u jednoj su pobedili, a u jednoj su igrali nerešeno. Izvanredni su klinci, stvarno mogu reći samo super, super. Ja sam Nikola Milinović, igram u Pasao i živim u Pasao. I ja sam golman i sviđa mi se dobro, teren i hotel su ma dobro i Antalija isto dobro. Ja sam, mislim da sam dobar u gol i u golman sam, mislim, dobro smo naučili nešto kako ide golman unazad i kako moramo da skočimo i to. Zovem se Nikola Dimitrov, igram u SV Halu u Austriji. Na 15 godina sam i što ja kažem za utakmice je bilo dobro, zašto nismo igrali smo nerešeno. Ja nisam igrao tako dobro, zašto nisam se naspavao prošle noć. Ovdje je prelepo u Antaliji, rad sa decom iz Varenda. Radili su te malo neke koreografije, rad sa loptom, primanje lopte, tehničke stvari, vežbali šuteve. Starija naša generacija dve utakmice je odigrala izvarendo. Prvu utakmicu su pobedili, drugu odigrali nerešeno. Mislim, nemam reći. Deca su prezadovoljna, treneri prezadovoljni, stvarno ulaganje i zalaganje trenera je fenomenalno. Organizacija na prvo mjesto, nemam reći.